prijatelj kanala, Gramno. Pa svima Supreme Nexus, su ovdje vaš omiljeni Legendary Arena igrač i omiljeni Challenger igrač i najbolji igrač u mojoj zgradi, koliko mi fali. Fali mi nešto malo do Challengera. Hoću da otvorim Crown Chest, hoću da otvorim Battle, ovaj Clan Battle Chest. Zašto? Zato što nikad nisam dobio Legendary iz njega. Ja mislim da je ovo taj, mislim da je ovo pravi, da će ovaj da presudi i da će ovaj da mi da napokon neku dobru kartu. Sad ne znam da li da se trudim da uđem u Challenger ili da odigram koji 2 na 2 sprdnju. Ajde, tu je još danas, tako da ću odigrati koji 2 na 2 sprdnju, onda ću u sljedećem videu vratno ići do Challengera i tako nešto. Čekaj da imam. Neću friendly battle, hoću clan battle, gdje mi je dugme za clan battle. Može, idemo, polećemo, krećemo. Ovaj 2 na 2 zna biti jako zanimljivo, ali mi je dosadno jako što nema neko takmičanje, neko nadmetanje, nešto. To sam pričao još jednom, ali ajde. Mislim da je bilo mnogo zanimljivije. Boom, one shotted, kako dobra taktika za zaustavljanje balona. Da zaustavim, spasim princezu. Pašću te, princezo! Pašću te! Pašću te! Pasu sam te, to! Princeza ostala živa. Ne mogu više da je spašavam. Mada ni ne moram ovdje. Više to stavljaju sad svi kule neke. Ne, princezo, ne! Stala si u bombu. Zašto ove karte ne vide bombu, brate, se pomere. Ovaj puca, boli ga ovo. Baci ovdje, baci ovdje, ja ne mogu pokažem ove, a ne mogu da odem tamo. Ovo ladno dovatio, bravo. Sad ću ja malo da probijem. Ne balon! Ne balon! Dobro je, da li je dobro? Jeste dobro, sad moram ovo da branim, da štitim. Ne! Vidi, ovo još nije... Evo, bit će ga ovaj, hoće. Kakav troll. Idemo sad, bandit prolazi sa leve strane. Bandit kreće, zaleće se pravo u Inferno Tower, međutim Wizard ga spašava, neće moći da ga ubije. Sad su tu ptice, leti kiša strela i tica i sad će Hog Rider da izleti, ko zna odakle. I još jedan, idu dvojica pravo na zgradu, udaraju jednom, udaraju drugi put, sad će da sruše i Hog Rideri su izneli mlade momke iz prvog orgazma do pobjede. Bravo. Bravo. Bilo bi fora da nabavimo onu trubicu iz Clash Royale i pre svakog videa onako sviramo trubuka. Ja, kao i srednjeg veka ona trubica i onako zavežem zastavicu onako na nju. To Hog Rideru, prođi sva govna bre, ne trebaju ti ovi, šta ćete čekaš? To, sad vi kako cepa, gledaj ga, tup. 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 Ja, šteta što nije još jednom. O, vidi balon, zli balon. E, zli balonu nećeš ni prići. Neš prići zli balonu, sad kad je ubije bomba. U, bravo, brutalan kombo. Tup još jedan, ajde, tup. Bravo. Sad s druge strane ide Giant. Op. Mogu bi da bacim bandita ovdje kao iz fore, a? Bacio sam, bravo. Mada nije baš velika fora, ubi me zmaj. Mene ali Executioner uopšte nije toliko dobra karta. Mislim, ono cool, ima efekt i ono kad stoji, kad udarali jako spor i jako brzo umire i to mi se baš ne sviđa. Ide novi Hog Rider, da li će biti dovoljno brz? Da li će biti dovoljno jak? Hoće, evo ga, zep. Tup. Četa što on nema malo duži range. Oho, balon! Oho, vidiš što smo ljuti sad, a? Pazi sad. Pazi sad, gdje si pošao zli balonu? Gdje si pošao zli balonu? A, da bi srušiš kulu? A, dobro, ajde. Hoće ovaj balon da umre? Neće izgleda, on se umire. To ode, kula, k'o da je nikad nije bilo. Realno, samo strelamo ovo, možemo završiti, to je to. Sad gledaj, sad ja bacam strele. Pa sad čekamo koliko, 15 sekundi za nove strele. Koji je overkill ovog princa?
On baca Hog Ridera. Ja bacam Hog Ridera. Odvuče ga Hog, odvuče mi Hog Ridera. Idu dva Hog Ridera. Da li će to biti dovoljno? Ne. Ne, da li će bandit biti? Bandit brže! To kako kida bandit. To, care. O, ne možeš za 5 sekundi pa da si još toliki balon. Baću ti čisto strele iz ebanzije. Tup! Kako kidam, brate, baš kidam. Baš sam po kido. Kido po kido. Turururu! Turururu! Znači mi treba na trubica, brate. Turururu! Oho! Daj bolija, brate, boli mi je najjača karta. Daj malo smem. O, boli, o. O, ima Lava Hounda. Oj, boli. Evo ga, idi Lando, predvideo sam, javilo mi se, brate. Boli mi se javi, on je moja najsmješnija karta, on mi se javi uvek. Kad je u meču sa mnom, čak i ako nije izbačen. Ja znam kad je on tu i kad nije tu. Oj, boli, oj. Boli, oj, boli. Oj, evo ga, car. Car, bog. Boli, bog. Bali bag. Ajde, ajde, ajde. Sad je bandit da prođe, viš što ima kao bafčić. O, bravo banditu. Bravo. Evo ga, boli moj car. Vidi bandit što je na lupo vam ove. Boj, boj. E, boli, ja bi ga bio si dobar, ali moraš da ideš sad. Moraš da nam kažeš bye bye. Bye bye, boli. Ovaj će kao se brani tamo desno, dok moj Hog Rider prolazi s leva. Boli! Ja, kakva carina, brate. Da, ko može, ko je osmislio, treba mu Nobelovu nagradu dati. Nobelova nagrada za smiješne likove. Uhuuu! Još jednom Hog Rideru, to, care! Ide bandit. Da li će da udari u Inferno Tower 90%? Neće. Još gore. Ali ovaj bije, brate, sekirom. Sad vam sprema nešto, garant gadno. Boli! Evo ovog malo se zanimati. Boli! Uhuhu! Ihuhu! A u sad smo ga nadrljali. A možda i nismo. Neeeee! Koliko imamo? 30 sekundi. Sve na levo! Sve na levo! Neeeee! Najgora stvar koju mogu da uradi. Boli! Uhuhu! Ne može da ga ubije, ne može. Možda Hog Rider sme nešto da uradi. Možda se dovoljno usuđuje. Ne! Ajde, ja ću baciti ovo, da li ćemo imati dovoljno, a? Ali idem još 500. Ja, boli, bar sam vidio boli, a nasmeo sam se, vrate. Nema veze što sam izgubio. Pošteno. Pošteno su nas dobili, al alvera. Ajde sad da otvorimo te čestove, da imamo šta smo dobili. Da vidimo kako... Inače, nudi mi ponovo 15. put princezu u šopu, a neću da je kupim, čuvam za bandita i za ovog vizarda. I još nešto sam teo da vam kažem, vezam, da, kad sam trebao da kupim Legendary Offer, bilo mi je 24 sata. Na ovo sranje koje, oni ko kupi idiot, bolj da čeka da se čuva za special offer, ovo sranje mi nudi već treći dan, znači da kupim ono govno, 160 eliksira za 150 dinara, lud sam, 6000 golde, znaš šta vam je 6000 golda, pa ne mogu, recimo, jednu malo jaču kartu da podignem na to. Čekaj, ovo nisu jake, ovo su slabe i ova je slaba. I ova je još prilično slaba. U, ova je isto jako slaba. Ova je ova, gde mi je princ, nemogu princa na primjer, evo vidi. Znači, treba da kupim, ma, lupam gluposti. Ajde, idemo. Otvorit ćemo free chest da se zagrijemo. Otvorit ćemo crown chest, onako, baš dobro da se zagrijemo. U nadi, a i u gemovi, znači, nema ništa pametno. Opa, peka! Opa, sreće, pa koristim peku. Peka je moja omiljena karta. Ovo sam dobio 4 gema, brate, vrh. I sad, bili spremni ili ne, bili nespremni ili da, bili očekivali ovo ili ne, ajde Legendary, ajde, jednom u životu, prvi put mi daj
Legendary kartu iz mrtvog klan chesta, ajde. 1600 zlata, to sam znao, dobro. Minion horda sranje. Heal, poprilično veliko sranje. Goblini isto. Dark Prince. Da će ovo biti jedina epic karta koju ću vidjeti, a? Ja iz golem. Aaaa, još dve! Fire Spirits, daj mi nešto dobro, daj nešto dobro, daj nešto dobro, daj mi nešto dobro, daj! Zašto nisi mogao legendarnu, brate? Zašto nisi mogao da mi daš bandita ili... ili... Electro Wizarda, ili nekog kog nemam logi ili šta nemam, Graveyard. Al' slavno da sam dobio dve! Čak sam dve dobio, brate. Eto ti. Mada ovo je dobar drop bio, ali... ali ono... ništa, to je to, dobro smo se zabavili, fino smo se družili. Ja vas pozdravljam do sljedećeg Clash Royale videa. Ćao!